Ljudi, dobrodošli u novi video. Danas pravimo posnu štrudlu po receptu Frau Aleksić. To je jedna mama koju ja pratim na Instagramu, tako da svi govore da je dobra ova štrudla, pa evo da ja isprobam. Sipamo prvo 100 ml mlake vode i malo kvasca. I onda to malo da odstoji. Tako da to je prvi korak. To će malo da odstoji. Pa onda nastavljamo dalje. Ok, nastavljamo. Sad ćemo da sipamo, ja sam to sve prepisala na papir da mi je lakše. Da vidimo. Sad ćemo da stavimo 1 kg brašna. Imamo brašno. Znači 100 ml vode, malo kvasca i sad dodajemo 1 kg brašna. Od ove smjese dobijete 4 štrudle. 2, 3, 4. Hvalić moć se uizmu. Zato je za mjest. 5. 6. 7. 8. Koliko ide brašna? 1 kg. 1 kg. To je baš neka dijeta, ono štrudla. Pa nisu dijeta, ali kako će biti štrudla dijeta? Ono posna štrudla. Uglavnom, 1 kg brašna i kao što sam rekla možete dobiti 4 štrudla. Ako hoćete manje možete pola mjere. Sljedeće što dodajem je 300 ml ulja. Ja imam ovdje 250. Kome ja pokazujem? Ja pokazujem ovo za 250, pa ću još da 50 sipam. Znači 250 i još ćemo 50 da sipamo. Tako da sad dok vam ja pričam možete zapisati recept. A ponovit ću opet na kraju. Evo ga. Znači 300 ml ulja, samo da ovo ostavim. Te štrudle se najbolje ne trkati noću. Eto, i mlijeko. Čašu mlijeka, kako ona kaže. Sljedeće, šećer. Ne može štrudla bez šećera. Ide 6 kašika šećera. Znači imamo šećer. Da vidimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kašika šećera, vanilin šećer, ja ću staviti malo ovako ove vanile, tečni, i ide malo soli, malo soli. E, da vidimo. I na kraju dodajemo ono što je najbitnije. Dodajemo, ako se pitate šta je ovo, ovo je čaj od kamilice i ovdje ima pola litre čaja od kamilice. Prvi put vidim da se štrudla pravi sa čajom od kamilice. Hajde da vidimo. I sad ćemo da to sve umjesimo. Neka štrudla za inhalacione. E, to, to. Kad si bolestan da ozdraviš. Hej, to može vedno onda gleda, niko, može ona voli. Ček, podinjima. Što se smije? Što se smije, ne ona? Eto, sad su ustala. Moramo da kosu sredimo.
Pogledaj sad. Majka, pravi štrudl. Ali ja... Ću malo samo da... Pa, uzeti. Ok, to uzmi sve, viš da... Da, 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 evo, čisto malo, da. A šta ćeš ti danas da praviš? Vlada, hoćeš da snimamo to? Šta? Vlada danas je odlučio da pravi Karađorđeve šnicle. Joj, Karađorkine, mi se baš nešto... Možemo snimati nisam, to. Baš nisam dugo, ja. Da, možemo, eto, snimamo. Hoćemo da snimamo. Može. Eto, Lala će danas da bude glavni kuvar. Igrašak. Da, igrašak. Ali ne, ono što ga rekao. Ne, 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 pičku. Eto ga. Može se zvati štrudla sa čajom od kamilice. Ja mi se bo malo još trebalo brašno. Što se zove kamo štrudla? Sva neću po receptu sve neka ide. Ja kad nešto pravim, ja uvijek promijenim. Kažem, Vlada, ne znam šta će te recept. Ja uvijek dodao nečeg malo. Uvijek nešto, samo da ne bude po receptu. Ako je to 5 kašnika šećera, dodam 6. Nema veze, ne budeš malo. I... Čisto malo, aha. Koliko praška za pecivo, 2 kašike, pa nek bude 3, ajde nek bude. Tako da tebi stvarno ne znam što će treciti. E, pogledaj je, što je dobra. Ostavit ćemo je tako. I, to je to. Sad ćemo da ostavimo našu štrudlu da nadođe. Ja nikad nisam pravila štrudlu, moja mama uvijek pravi štrudlu. Ali ja nikad nisam pravila i sad vidim da svi na Instagram prave tu od prava Aleksića, ako hajde oprobam. Tako da sve ćemo to da ostavimo, pa možda nekih vidjet ću sat, dva pa ćemo mijaviti. Pa se onda gledamo u nastavku videa. Tijesto je spremno, prošlo nekih pa sat i po, mogla sam i ranije, međutim išla sam da uspavam Leona. Tako da evo ga, znači sat vremena je sasvim dovoljno, pa ćemo sad da pravimo. Ok, da počnemo. Tako smo napuštimo kameru, uglavnom. Šta sam htjela da vam kažem, uključila sam rejernu na 200 stepeni. Eto. Idemo sad da vidimo kako će biti ovo štrudla. Pogledajte, ništa se ovo ne lijepi. Izgleda dobro. Ovaj, vidjet ćemo sad kako će da bude. Sad ćemo da napravimo, da podijelimo u 4 dijela. Ja ne znam, zadnji put kad sam snimala video u kuhinji, ljudi moji. Bilo je to nekad davno. Što je dobro tijesto. Ne mislim da u ovoj kući nismo ništa ni snimali, jel da? Smo snimali šta? Niko? Jesmo snimao šta od videa ovdje u kući što se tiče spremanja, nismo mislim. Ja mislim, tijesto je baš dobro. Vidite. Sad ću ja to sipam ovdje. Sve izvadi. Jedno što je super, uopće se ne lijepi. Naravno, morali smo da isključimo muziku zbog autorskih prava. A bilo bi lijepo da imamo sad muziku, ali nemamo muziku. Znači, od ove smjesi dobijete 4. Ove 4 štrudle. Ne mogu sad da približim više kamer, jer ovo mi je najbliže zbog stalka što sam mogla približiti. Ću podijeliti na pola. I onda ovaj po pola.
tijesto je baš dobro. Sad da li skroz jednako? Nisam sigurna, ali... Mešaj, mešaj, mesi, mesi. Kaj je jedna lopcica. Ovdje ću malo još da prebacim u ove melamane. Jesi uključio kameru? Jesam tu je. Okej. Ruka, druga. Ja sam gledala, tamo svi taguju ovaj Frau Aleksić i kažu da je ovo odlično. Štrudla, pa ćemo sada vidimo, možda je tajna u tome što stavlja ovaj čaj od kamilice. Mislim da je ova najveća loptica. Rec. Ja ću da koristim ovaj džem od jagode. Imam njega. I imamo ovaj od Kajsije. To otvorimo. Ok. Sada ovaj je Kajsija i malina. I koristit ću mljevene orase. Ok, hajde sada snimimo da vidimo da snimimo. Je tijesto je baš mekano. Da vidimo. Sad trebala sam da pogledam opet, da snimam se telefonom kod Frau Aleksić. Da ono nešto radi. Sad drugačije, ali mislim da je to to. Zato ću morati da prekinem sad da vidim samo što ona rekla u videu. Obavim se da je to to. E, moram sad da pogledam. Sad sam pogledala ponovo video i ono što sam zaboravila, najbitnije jeste da naredam malo korice od limuna. Znači u tijesto kad zamijesite sve trebate da naredate malo korice od limuna. To ćemo drugi put. Eto, nisam pogledala, nisam to zapisala, tako da to sam zaboravila. Da, vidjela sam ona na početku kad stavim mlaku, vodi, kvasac, za tu stavim malo šećera. Sad ćemo da stavimo džem. Ja volim kad imam baš onako dosta džema, međutim džem uvijek iscuri ovako kad pravite ove štrude ili krofnice. Ako stavim skroz malo, onda nekako nije to to. Ne znam, možda sam ovdje primaknem. Aha. Mislim da ovdje je bolje. Sada možete izbliza da vidite. Ja sad neću puno ovdje na kraj. Ovdje imaju čak i komadi jagode. Veliki komadi. Stavit ćemo orase. Znači, ovo je moja prva štrudla koju ja pravim. Nikad nisam dosta prava štrudla. I razvila sam tanko. E, ovo je prva. Ćemo da stavimo ovamo. Ćemo posle stavimo to u tepsiju. E, idemo druga. Sad ne treba. Ha, redna je spremna. Mm.
E, pisao ste da vam napišem recept za pogaču. Evo, obećavam da ću napraviti uskoro domaću pogaču, pa ću vam i to snimat. Hoću sad jednom za praznike da snimim, neće biti obično, nego onako praznične. Sad ćemo opet jednu sa džemom od jagode. Sad ćemo da iscuri, ima puno, a sad ćemo... Neko voli sa Nutellom ili sa... Ti voliš sa makom, jel da, Miko? Da. Ja ne volim sa makom. Pa mislim, nemci su od vas nešto uvijek. Da, pa da, kod vas je tamo uglavnom sa makom. Ne znam sa čim još ljud prave. Rogač, isto... Eto, pišite mi, sa čim vi pravite štrulj. Šta gaš, rogač? Rogač. E, a šta misliš sa onim rikota sirom možda ne bilo loše? Ne. Ne? No, kakvi. Kao, ne? Zašto? Ne, pa to je kao da se stavi prst u oko, rekao. Pa ono je kao slatkasto. Taj sir je slatkasti pomiješat. Taj sir se može pomiješat sa džemom. E, štrudlo s makom, ono, brbano. A to je kod vas, da? Da. Moja tetka iz Petrovaradina. Tetka Lela. Ona pravi najbolju makovnjaču na svijetu. Mislim da ona i gleda video, da? Da. Ona je majster za sve. Ovo, što se tiče i domaćih radinosti, i rezanaca, i kolača, i hrane, i sve. I kod nje se uvijek dobro jelo. A što napravi makovnjaču, to ne znam niko. To je kao ono, torta s makom. Ono, kada štrudla, ona to napravi, to je bomba. E, pozdrav za teta Lela ako gleda. Ja mislim da ona gleda. Gleda, ona je. Je li Lela? Da, ona je jedna divna stvorenja. Ovo je sad sa kajsijom. I kako da ozdravimo. Pa da ćemo jednom prezdraviti. I još jedna. A ja ovako kad je zima, baš volim da spremam i kolače i ova tijesta. Nekako mi je zima i pravnice baš zato. Treba i medenjake. Treba i medenjake da pravim. Šta ti uzmeš? Bananice. Bananice, izdala se. Dok ne budu štrudlice. Ja mislim neke svježe, malo su. Da, ove udala su, što smo malo su. Pogledajte mi ovo tijesto. Baš je lijepo. I znači ovo ćemo sada pečemo nekih pola sata na 200 stepeni. Jo, stavili smo staru jelku na Facebooku da prodavamo i sad evo ljudi pišu kao da je normalno. Neka je napisala. Uglavnom, sad idem da pripremim tepsije. Evo ih, kako izgledaju. Ok, štrudle su spremne. Idem sad na pečenje, pola sata na 200 stepeni. Gotove su dvije. Nisam mogla da ubacim zajedno obe tepsije, su velike, tako da. Ja sam pekla 28 minuta
I kad se malo ohladi ću da stavim šećer. Eto. Ti si te probudila sada. Jel da? Joj, vidi, mama je napravila štrudle. Štrudle. Ohladila se štrudle. Ti imala malo štrudle. Ona je spavala sat i pol, uglavnom spava po pola sata, danas je sat i pol. Još se oporavljaš od sinoćne žurke. Se mogla malo. Gotove štrudle. Još sada sipam šećer. Preko. Možemo da probamo. Gledajte Leone. Sad će biti štrudla. Može? Može. Vladan pomaže. Opusti ruku, opusti. Slobodno, to, samo tako. Moram da udarim ovako. Tako, udri. E, sad moram još tu malo... Šta je štrudla, veš kilo šećera. Malo novogodišnje dekoracije sad tu preko još. Kaže, Vlada, kad ću probat? Aha, jo, reko... I po krajeva tuci, pošto ću joj isto krajeva jesti. Dok ja, reko, to sad dekorišem. To, mali, po stolu. Tako. Ti ćeš počest. Malo. Udri. Čekaj još malo. To, još, podevljaj. Mi u Sremu, kad pošećerimo, to uši otpadaju. To. Bravo. Odlično. Okay. Odlično. Kilo šećera na štrudlu i pola kila šećera po stolu. Ja. Evo malo dekoracije novogodišnje. I sad ćemo da isprobamo. Hajde isječemo, isprobamo štrudlu. Sječe. Ovaj nož nije baš isto čudno. Jeste. Pro? Neće sječeš. Malo od ovdje. A, okej. Okay. Vlado voli ovaj nož, ja ne volim baš. Može ova toplija, treba se možda na... Pa koja je hladna, koja treba da si... A, ova je vruća, okej, okay, dobro je. To možeš mnogo odmah. Naravno. Kada ću ti ja reći odmah? Evo, Vlada će odmah da kaže, ja hoću vam ko kaže kako izgleda. Lepa je. Da vidimo, ona. Kako ti sviđa? Baš lepo mekano testo. Pa piše kao da svi kaže da je najmekša kao što je. Baš je dobro. Baš je mekano. Jeste. Odlično. Ja volim da kritikujem, ali ne znam šta. Baš je mekano. Treba si možda samo malo više oraca da staviš. Sljedeći put. Jel, dobro je, nije puno iscurio pekmeš, je super. A zato što oras je zgustio? Da, znam, ali nekad... Da, malo samo više oras je prošlo sveće. Stala sam dosta, samo baš je dobar. Boga, moja prva štrudla. Da. Šećer, ali?
Ja volim ovako kad ima džema, kad, onako kad je suvo. E, ja volim više kad, kad je malo. Mislim, ne volim ja kad je suvo da, da se gušiš, ali treba da bude malo ovako. Odlično. Još kad si stavio limon koji sam ja zaboravila. Ja sam stavim. Znaš što sam sad pomisla, rekao da li se snima? Još kad se malo ohladi, bit će još lakše. A sad je ono tamo, nije studena, malo je samo ovako. Topla. Baš mi dobro. Eto ljudi, to je to. Znači sad ću vam još jednom reći recept, pa možete da zapišete. Uglavnom, znači 100 ml vode rastopi, i tu rastopite malo kvasca u 100 ml vode. Onda dodate kilogram brašna, 3 dl ulja, 6 kašika šećera, malo vanilnog šećera, malo soli i pola litre čaja od kamilice. To je tu, dok kad to sve nadođe, pečete pola sata na 200 stepeni. Jednostavno. Hvala što ste gledali ovaj video. Mi se gledamo onda uskoro u nekom drugom videu. Ćao! Ćao! Papa! Daš papa, jes moramo ići mi jesti još.